Želimo našim orlovima puno sreće, Guto, ali ćemo još... I uspeha. Jeste, na svetsko prvenstvo. To su sve momci iz najboljih. Ne znam da li je mogao Pixi bolje da izabere nego sad. Šta vi mislite? Siga Sekulić, sportski novinar sa nama. Dobro, svaki selektor ima svoje viđenje. Ja sam i ranije par puta rekao, jedno je plaši što tu ima, bar u posljednje vremene, 5-6 igrača ne igra. I to može da bude problem. I rekao sam da je problem naša odbrana. Koliko god ko mislio šta, naša odbrana je mnogo slabija. Srednji red i napad je vrhunski. I sad je na njemu da kroz ove dve utakmice da proba da to reši. Jer na nekim prošlim utakmicama se pokazalo da to nazad ne štima kako treba. Ali naravno, treba da budemo optimisti jer je Pixi selektor pobednik. I ja mislim da će on to ukomponovati. A što se rivala tiče? Pa dobro, rivali, naša grupa je okej. Mislim, dobro je što igramo prvo protiv Brazila, mi uvek igramo dobro protiv Brazilaca. To je i posljednja nam je protiv Švajcarske, koju treba da vratimo za ono što smo izgubili u Rusiji. Ja mislim da je grupa dobra i da bi za nas bio prava stvar da odemo u drugi krug, a posle tamo ko dođe pa vidjet ćemo. E, sada malo... Objektivno, bez obzira na svak... Mi smo u stanju da od svakog izgubi, a i svakog da pobedi. Pa to je problem. Pa nama čak ni Ronaldo ne može da nas zaplaši. Pa ne može da nas zaplaši niko, zavisi kako mi budemo igrali. Što nas više plaše, to gore po njih. Ma naravno. Dobro, mi smo takva nacija da nikad ne možeš da kažeš. Mi smo, kad smo se plasirali na ovo svetsko prvenstvo, sutra je već bilo igramo polufinale, a nismo znali ni s kim igramo, ni koja je grupa, ni šta će da bude. Prema tome, kod nas, taj optimizam koji je dobar, može da bude opasan, pogotovo taj pritisak koji je na selektoru i na igračima. Ali oni su svi iskusni, oni su toliko prošli u životu da taj pritisak, ja lično ne priznajem, dođi i igraj. Igraš ceo život, radiš, treniraš da bi igrao svetsko prvenstvo. Evo ga svetsko prvenstvo. Pokaži se. Pokaži se to što ste pokazili. Ali uz Pixija na čelu, boga mi, ovog tima, sigurno da će biti uspeha. Ovo što je iza nas, to su dve utakmice, Zvezda i Partizan. Boga mi, Zvezda se nešto nije dobro pokazala u prošloj utakmici. Ja iskreno da kažem, nisam nešto puno pratila. Trabzon, Zvezda, Partizan jesam, jer bi je bio malo kasnije, šalim se naravno, malo, ali svaku šali ima malo istine. Trabzon, Zvezda, 2-1, bio je tu jedan crveni karton. Bila je onako poprilično tanka igra. Pa nije Zvezda igrala dobro, to nije sporno, ali nije Zvezda izgubila zašto je Trabzon bio toliko jak, nego ta dva gola, kad pogledate kako su primljena, pogotovo pogledajte taj prvi, da sam ja gledao snimak pet puta da vidim gde je Rodić, gde je levi bek. Nema ga nigde. Nema ga ni od centra pa na dole. Jedan od ovih, ne znam, mislim, Kangva se vraćao, ovi su bili tamo. Čovjek koji je, mislim, ja ne znam da li je Hamšik dao u životu dva gola glavom, potpuno sam. Ali Zvezda je u krizi, to uopšte nije sporno. U krizi igre. Veliki je problem ono gde je bila Zvezda najjača, taj trougao Ivanić, Kata i Rodić, koji je završavao sve, 70% utakmica. Kata i ne može da se vrati, ne znam šta to znaju oni u Zvezdi. Nažalost, onda igra dobro, Zvezda bi, ja mislim da ne bi imala problema ni na prvoj ni na drugoj utakmici, jer se ni onako ovde nije pokazao kao tim koji treba da pobedi Zvezdu u Beogradu. I to možda se kaže i taj nesrećen poraz. Ovde je Zvezda sama kriva. Kroz te greške je to došlo do svega toga. Međutim, očigledno da se tu nešto dešava, što mi sa strane ne znamo, to možda zna on. Da li je to vezano recimo za pojačanja? Prelazni rok je završen možda? Ili je završen ili još traje? Oni su doveli Bukarija koji je se pokazalo kao pojačanje. Doveli su ovo Kulibalija koji, ovo što mi vidimo, ne vidimo ništa. On je dečko od 196 glavom ne zna da igra ovo što vidimo. Kaže što smo mi videli u ovih tri utakmice po 10-15 minuta. Dole katastrofa i on nije pojačanje. A prodali su Ohija i Pankova. Ohija na dve utakmice tamo dao dva gola. Jer greška što je prodat Pankovića. Za mene jeste. Ja ne znam zašto su oni rekli da on nije dobro igrao kad je on došao. On je tamo dao 28 golova pa čekao 6 meseci da dođe u Zvezdu. Pankov je generalno bio neko... Ne, pričamo o Ohiju. I onda je došao ovde i dao je 10 golova na 15 utakmica. Ako je to malo, ja ne znam. Ne znam kakva je strategija u Crvenoj Zvezdi, zašto oni to rade. Pankov isto, imao sam utisak da svi jedva čekaju da on ode. I on je ušao na tu utakmicu potpuno, kako ste gledali, ja sam to gledao na televiziji,
kad mu vidite facu da je čovjek ubijen. Jeste, a to je jako značajno za fudbalere da budu psihički stabilni. Vidjet ćemo šta će biti sa Zvezdom, šta i dalje. I očekuje ih i prvenstvo, bit će tu gusto, Novi Pazar na prvom mestu, po bodovima, boga mi. Ove godine, čak sam juče videla na internetu da se Adem Ljajić vraća u Novi Pazar, to je naravno šala. Ali hoćemo da govorimo figurativno o tome koliko zapravo je sada Novi Pazar zaista jedna ekipa i jaka futbalski i sa dobrim trenerom i boga mi bit će tu raznih dešavanja. E sada, pošto nam je ostalo još malo vremena, pa da odvojimo vreme i za Crno-Bele koji igraju u nedelju od 19 časova gostuju Radniku iz Surdulice, ali jedna lepa utakmica, 1-1 Partizanica, fenomenalan Diabate, to je jedan mladi Francuz, afroamerikanac, je li tako? Iz Malija. Jeste. Fantastičan gol na utakmicu. On je najveći. Ali ako se malo sklonimo sa zelenog terena, tamo se dešava... Jeste, turbulentne. Turbulentno je u Partizan. To traje već duže vreme, 5 godina je Zvezda neprikosnovena i onda je normalno da budu turbulencije u Partizanu, a sad su kulminirale. Ljušte neke krivične prijeve. Kako je vaše mišljenje o predsjedniku sada? Pominju se tu dva imena, gospodin Ostoja Mijailović i naravno gospodin Vučelić. Nego da ne ulazim ko treba da bude i šta treba. Ne ko treba da bude, nego zapravo šta se tu dogodilo? Ja mislim da je Vučelić u pravu i da mora se ponovi ta skupština, jer ja ne pamtim da je neko ne uđe unutra, pa ode u neku drugu prostoriju, pa tamo napravi svoje. Ali oni kažu da je on bio sprečen da uđe unutra. Nije bio sprečen on. Nije bio sprečen, su bili oni koji nisu imali akreditacije za to. Na tome on nije bio sprečen sigurno. Ali da nije dobro čim se ali dobro, evo to je jedna novinarska strana priča. Ali nije to novinarska strana priča, čovjek zapravo. To će da ide na sud. Jeste, ali recimo kada sada pogledamo utakmicu Partizana, svako gostovanje, derbi, pa i utakmica sa Nicom, da li ste čuli navijače? Šta navijači kažu? A šta je, šta ima navijači da kažu? A dobro, ali to je glas naroda. Nije to glas naroda. Nije to glas. Glas naroda je oni koji ne idu na utakmice i oni koji idu na zapad i na istok, a ne na jug ili Zvezdin sever. Vi mislite da je dobro stanje u Partizanu sad? Ne kažem da je dobro. Ne kažem, a to ne može da reši Mija Ilović. Ovo je fudbalski klub, ovo je sportsko društvo. Uvek je fudbalski klub davao pare za sportsko društvo i daje i sad. Kako će on to da reši kao predsjednik sportskog društva da reši fudbalski klub? Znači, rešenje su izbori. Mi smo stigli do samog kraja. Ono što je Vučelić rekao, to je jedino istina. Ja bar mislim. Mora da se održi nova skupština. On nije rekao, ovaj se proglasio pobednikom, on nije rekao da je pobedio, nego je rekao da mora se održi nova skupština jer ova nije završena. Vidjet ćemo šta nam vreme bude donelo. Stigli smo do samog kraja. Hvala vam puno što smo malo analizirali sportske teme.